Od danas pokrenuta je nova internet stranica Sportskog saveza Subotice. Osnovni cilj sajta je da se svi sportisti, sportski radnici i građani informišu o svim sportskim dešavanjima u gradu, a takođe je da se sa sajta mogu preuzeti i svi potrebni formulari za finansiranje sportskih klubova. Takođe, na ovom sajtu može se vidjeti spisak svih sportskih organizacija u Subotici i njenoj okolini. Veličina sajta je 500 MB, dvojezičan je i sadrži sve elemente modernog sajta, kao na primjer statistiku i deljenje prema društvenim mrežama i drugi. Internet domen sajta je www.sportskisavezsubotice.org. Ispred organizacije, to je Sportsko savjez grada Subotice, koje broji preko 150 ovaj, strukovnih organizacija, 130 klubova i preko 20, 20 granskih savjeza, izraziti zadovoljstvo što smo ušli u izradu ove web prezentacije. Ne postoji ni jedna segmenta društvenih nadgradnje koji ne zahteva primjenu informatičke tehnologije i sa tog aspekta i mi smo krenuli izradu web prezentacije koja treba da objedini sve informacije što se tiče sportskog života sporta u ovom gradu, I cela ideja je bila da se jednostavno i Resor za sport i Sportski savez i sportska udruženja dobiju jedno mesto na kome će biti dostupne sve informacije i koje će biti u cilju lakšeg obavljanja sportske delatnosti.